ja sam stvarno srećan kada imam priliku da obiđem ovakve arheološke lokalitete koji zbilja za Srbiju predstavljaju izuzetno kulturno blago, ali istovremeno priliku da predstavimo našu zemlju u jednom sasvim drugačijem svetlu nego što je bilo u prethodnim decenijima. Na prostoru Srbije postoje svedočanstva o Rimskom carstvu i ona su otprilike negde smeštena uz Savu i Dunav, jedan istorijski prostor sukobljavanja ne samo na Balkanu, već i u Evropi. I ovo je prostor u kome je definisana i sudbina Evrope u više navrata.